Dobro jutro Denis i tebi naravno i dobro jutro svim našim gledalcima. Kao što si ti već najavio, ja sam sa Milicom Golubović, pomoćnicom gradonačelnika. Dakle, 1. septembar, školska godina posle neočekivano duge pauze koja je izazvana ovim koronavirusom je krenula. Lokalna samouprava svake godine se trudi da u ovim raspustima dodatno pomogne školama. Kako ste zadovoljni kako treba da počne ova školska godina? Ova školska godina je, nažalost, netipična. Nije baš klasičan septembar na koji smo navikli, ali smo se trudili i tokom epidemije da spremimo škole za 1. septembar i za polazak dece, ali smo se trudili i da sve škole imaju dezinfekciona sredstva i da budu bezbedna po našu decu i po zaposlene, tako da je gradska uprava u saradnji sa direktorima škola radila i na tome. Koliko pratite sva ona uputstva koja, pretpostavljam, stalno stižu i od ministarstva obrazovanja? Mnogi roditelji su i na samom početku bili zbunjeni, pretpostavljam da ste i sami svesni toga. Tako, ovo je svakidašnja situacija i novonastala za sve nas. Pratimo uputstva i dobijemo od ministarstva prosvete kao i od školske uprave i zajedno sa svim direktorima osnovnih i srednjih škola radimo po uputstvima i smatramo da su škole spremne i verujemo i molimo Boga da će sve biti u redu. E sada, prethodnih godina, uvek kada je trajao taj veliki letnji raspust, lokalna samouprava je koristila tu pauzu kako bi dodatno ulagala u škole, sređivanje što dvorišta, što školskih sala. Koliko ste ovog puta upravo zbog korone mogli da radite na nekim dodatnim projektima koji se tiču pirotskih škola? Tako je. Svakog leta u školama je gradilište dok su deca na letnjem raspustu. Ove godine se pogodilo baš i sa epidemijom koronavirusa, radovi veliki u osnovnoj školi 8. septembar. To je druga faza radova u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Ovih dana se radovi prevršavaju u dvorištu, ali su radovi unutar škole završeni, škola je očišćena i već danas đaci su u njoj. Ne sada kada pričamo već o tim dodatnim ulaganjima, kada je u pitanju školstvo, znamo da lokalna samouprava izdvaja i određena sredstva kada su u pitanju đačke stipendije, pomoć određenom broju roditelja. Sa druge strane, i sam budžet grada, pretpostavljam da je opterećen sa ovim novim ulaganjima, sa ovim novim sredstvima koje su bila potrebna izdvojiti što za higijenu, što za razne stvari. Kako ste zadovoljni koliko je bilo sredstava da se nagrade ti neki najbolji đaci i da se pomogne roditeljima? Ove godine, kao i prethodnih, smo izdvojili sredstva za pomoć prvacima, deci, dakle korisnicima dečijeg dodatka, tako da u iznosu jednokratnom od 10.000 dinara. Ovu meru naravno da nismo ukinuli zbog epidemije, smatramo da je potrebna, tako da 130 mališana će dobiti tu vrstu pomoći u vrednosti jednokratno 10.000 dinara. Danas je jedan deo rešenja ovo uplaćen, ovih dana će biti svi uplaćeni, tako da će roditelji dobiti i tu vrstu podrške, ali mislimo i na sve prvake. Ove godine ih, nažalost, imamo 10 manje u odnosu na prethodnu, dakle 425 prvaka u osnovnim školama kreću prvi školski dan danas i njima smo pripremili, kao i svake godine, prigodne poklone, školski pribor koji su im učiteljice već dodelile. Dobro, samo za kraj da vas pitam, možemo li da kažemo da su sve škole u Pirotu bezbedne i da roditelji ne treba da strahuju? Pretpostavljam da ste bili upoznati i na kolegijumu i sa direktorima. Kako su njihova iskustva? Ovo je nova situacija za sve nas, imamo malo bojazan da sve bude u redu, ali što se tiče i gradske uprave i direktora škola, učinjeno je sve što je u našoj moći. Verujemo da će škole biti bezbedne, s obzirom da su se i grupe đaka podele, dakle odeljenja nisu cela, nego su nažalost polovična, tako da će sve mere biti u skladu sa preporukama kriznog štaba i verujemo i nadamo se da će sve biti u redu. Ja još jednom želim srećan polazak najpre našim prvacima u osnovnim školama, ali i svoj deci koje se konačno vraćaju u školske klupe. Verujem da su jedva to čekala. Nadamo se da će se normalizovati stanje uskoro. Nadamo se zaista i želimo im svu sreću. Hvala još jednom. Hvala vama.